E da, evo, vidimo se ponovo, dobrodošli vi nama nazad i evo, već otvaramo naš pravni kutak kao i obično petkom u 19:30. Tu je Žika i tu je naš Igor Milosavljević iz Pravnog centra u Nišu. Dobro jutro. Dobro jutro, Igore. Dobro jutro gledocima. I ono, i pravni kutak i pitajte, je li tako? I pitajte, da. I uvek neka novost kad nam Igor dođe. E sad, dok su išle ove reklame, Igor kaže, poslednjih nedelju dana u centru pažnje bio je Sokoj. Ne prvi put na, ajde kažemo, niškoj sceni, oni koji bi trebalo da štite autorska prava izvođača, pevača, estradnih i uopšte umetnika, međutim, malo se preteruje, ne malo nego malo više. Pa imamo slučaj da se traži naplata za autorska prava i u frizerskim i automehaničarskim i raznoraznim radnjama, a ne kao do sad samo što je bio slučaj sa kafanama i restoranima. I tamo je vrlo diskutabilo. I diskutabilo. Kako naplaćaju? Prvo, dok sam radio u advokatskoj kancelariji, mi smo imali par predmeta što se toga tiče. Generalno, oni nemaju nikakav ugovor, Sokoj. Sada da ih pozovete i da vam pokažu ugovor, da ne navodim autore, recimo Zdravko Čolić, Vlada Georgijevski, nebitno je, Sergej Četković, oni nemaju ugovora sa njim, a naplaćuju zato što vi puštite njihove pesme. Koliko su ti ljudi dobili od njih para? Ništa. Apsolutno ništa. Oni dođu pre broje stolice i oni uopšte nisu nikakva državna organizacija. Oni su jednostavno udruženje koje, udruženje kao udruženje građana koje pokušava da zaštiti autorska prava. Jer naravno, ako neko je napravio autorsko delo, on treba da dobije zaradu. Ne može neko da se koristi njime, a da mu ne naplati naknadu. A kažete prebroj stolice, mislite na restoran ili kako? Kako se obračunava? Tamo prebrojavaju stolove. U frizerskim salonima, kozmetičkim salonima prebrojavaju nešto drugo i onda obračunavaju. A kad ih pitate koji si ti pesmu čuo kad si ušao unutra, zato što neko pušta isključivo inostranu muziku, kaže ne znam. Pa ako ne znate, kako možete da naplatite ako nemate ugovor za to što ste platili? U redu je. Ako neko pušta samo, opet ću da pomenem Zdravka Čolića kao našu veliku zvezdu. Ako neko pušta Zdravka Čolića da bi na taj način učinio ambijent prijatnim i da bi privukao mušterije u svom salonu, u redu da se Zdravku Čoliću da novac zbog toga. Ali treba se vidi da se samo to pušta. A ne da uzmu, da puštaju neke Frank Sinatru i sad uzimaju i naplaćuju autorska prava. Pa kojim se Frank Sinatri pokojnom da daju pare? Da, i ne samo to, pominješ frizerski salon, bio je absurd, situacija koju ja vrlo dobro poznajem, kada su ušli u automehaničarsku radnju. Jedan čovjek kaže, ajde, molim te, reci mi, gde ima, ajde kažemo prvo, uređaja, druga stvar, stvarno nema nikakvog, ni kastofona, niti radioaparata, i ko može da sluša muziku od one buke, jer je malo po malo uključen kompresor, dizalica, mašine, brusilica i sve to, ko će da sluša muziku? Ovde nema muziku. Na osnovu čega? Boga mi, bilo je vrlo neprijatnih, da kažem, gotovo incidentnih situacija, malo se stišalo, ali nije loše, Igore, da pomenemo još jedno udruženje, koje je bilo aktualno do pre 5-6 godine, vrlo dobro znam, hologrami. I onda i televizije i mediji bukvalno nisu znali, a bili su u obavezi, jer su tužbe išle direktno da se naplaćaju. Pričalo se u jednom trenutku da to sa hologramima ima veze sa sinom premijera Cvetkovića. Ne znam se sećate to, kaže da je on u toj priči i da je po tom defaultu dobio mogućnost i pravo da bez, ajde da kažemo, ikakvog sudskog procesa direktno naplaćuje to pravo. Dakle, ne bira se način da se... Tu ne postoji pravo, to je zaštita proizvođača nosača zvuka. Koje pravo oni imaju kad su napravili nosač zvuka? Oni su ga prodali i naplatili ono što su radili. I šta kaže Igor? To me zanima. Da je strašno, zaista strašno to što se radi. I poražavajuće je što su presude bile negativne. Gde vi imate i kažu oni su autori. Koga oni štite? Oni na sudu, verujte. Imali smo predmete. Pričamo o predmetima koje sam ja zastupio. Oni nemaju ni jedan ugovor.
nemaju ugovore, ni sa kim, a štite njihova prava. Niko im nije ušao... Dobro, sa nekim im pretpostavlja. Ma, dobro, sa nekim, da. Verovatno da, ali niko nije došao u njihovo poslovanje da vidi koliko je novca naplaćeno i koliko je prosleđeno, i kome je prosleđeno i zašto je prosleđeno. Oni su toga napravili jedan ozbiljan biznis u jednom vakumu, jer jeste Sokoj nekada bio nešto što je bio. Prvo, i njemu ime nije adekvatno više, Jugoslavija ne postoji. Ali, da to stavimo po strani. Generalno, što se Sokoja tiče, nekada je bio što je bio, sada nije to. I vi morate da imate ljude koji su vam članovi da biste štitili njihova prava. Šta, šta, Igore, savjetujete te ljude? Šta možda se uradi kad dođu, kaže, evo, moja frizerka je imala taj problem, pre nekoliko godina. Kaže, pojavili su se ljudi, aha, vi puštate muziku s radija, molim vas da platite toliko i toliko. I čini mi se, to je bilo pre 3-4 godine možda, ja mislim da ona oko 10.000 platila. Bez mogućnosti odbrane. Da, bez mogućnosti morala da se plati, inače... Još jednu stvar bih morao, samo da vas zamolim da mi kažete. Ti ljudi koji su se pojavili, to su bili penzioneri. Zato što Sokoj... ekstra angažuje samo ljude koji su u penziji, kojima ne plaća doprinose, samim tim plaća neki paušalni porez na zaradu koji im daje pro forme, ako im i daje, i naplaća im pučinku. On tomu dođe kao dodatni posao. E da, ajmo... Šta? Ajde, da pozoveš. Ajde, da zaključimo ovu temu, pa ćemo pozovemo gledalce. Šta može da se uradi? Šta može da se uradi? Ja imam onako zaključak po tom pitanju. Pa evo ovako, ovo što sad pričamo nije mnogo interesantno za ljude koji sada gledaju jutarnji program. Međutim, ugostitelji, ljudi koji imaju kozmetičke salone, ljudi koji imaju frizerske salone, ljudi koji imaju čak i u pekarama su ulazili. Da, pa čujemo da u sve radimo. Oni imaju ogroman problem sa njim. I to nisu male pare koje oni od njih traže. Što je dodatno breme na sve ono što već ljudi plaćaju i jedva zarađuju. Da ih zamolim da se vidimo i da se čujemo i onda posle toga da uradimo, zato što je to nešto što mora da se radi sistemski. Ako se radi parcijalno, od frizerskog salona do kafane, nećemo da uradimo ništa. Nego da i udruženje, da se skupe, postoji Unija pekara, postoji udruženje ugostitelja, da se oni organizuju i da se taj problem na takav način reši. U to vreme, kada je bila ta akcija sprovedena sistematski, gde je obuhvaćen veliki broj preduzetnika, oglasilo se, Igor, i udruženje ugostiteljskih i turističkih poslanika Niša. Imali smo sa Zoranom Miraševićem intervju ovde u studiju, gde su se oni pobunili, ali koliko je meni poznato, nisu daleko od te pobune, javne pobune, javnog revolta na televiziji, na radiju, otišli dalje. Prema tome... To je problem. Ne treba se buniti, mislim, u redu što su se ljudi pobunili, ali onda treba da se sedne i da se piše. Dobro. 415-0703. 415-0703. Ukoliko imate neko pitanje, samo izvolite. A pre nego što čujemo vaše pitanje, jedno sam čekao Tanje petak da Igoru postavim jedno pitanje, šta i kako. Istiniti događaj desio se u ovoj nedelji na Bubnju, u ulici Vojvode Putnika, rešim da kupim lek u apoteci. Uđem u apoteku, ok, 294 dinara košta lek, izvolite, Dina kartica, provuče devojče jednom karticu, čekamo, tip, kaže odbijeno. Ja kažem, hvala Bogu, za toliko još uvek ima para, probajte ponovo. Provuče ona, kaže, e da, uspelo je sada. Preuzem lek i hvala joj, kaže, evo, nije loše da poneste ovo odbijeno, da imate. Uz fiskalni račun, uz ono što isečak za onaj lek koji je prošao, da mi je onaj isečak odbijeno. Dođem kući, na mom telefonu, tidip, stižu dve poruke. Pogledam ja, 12 sati 40 minuta, 12 sati 41 minut, dva puta prošlo 294 dinara za 580. Hvala Bogu, još pre mesec dana krenuo sam s onim elektronskim plaćanjem preko interneta svih računa. Tu imam tekući račun, imam promet, uđem ja tap šifra, pogledam i po zelenim, po crvenim, po besnim. Dva puta sa neke 1400 dinara, ja sam spao na 800. Dva puta odbijeno. Poludim, naravno,
Odem do apoteke, dobar dan, izvolite, kako je moguće, šta da radim? Kaže, mi ne možemo ništa. Ja kažem, hvala vama i svaka vam čast što ste vi insistirali da uzmem ovo ceduljče, jer sam prvo rekao, man, šta će mi, uzmite za svaki slučaj, zahvaljujem se vama, šta radim? Pa kaže, morate da odete do banke, da podnosim zahtev, pa se ja pitam, čije je krivica, da li je krivica moja, I ko meni, ko je kriv za to? Zašto bih ja kao fizičko lice, ni kriv ni dužan, morao da gubim vreme, da čekam redove u banci, da pišem zahteve, da se raspravljam tamo? Zašto se ne poštuje vreme? Na zapadu važi ona izreka, vreme novac. U Srbiji niko ne poštuje to vreme. I sada ja, naravno, da li ću da imam vremena ili neću da imam vremena, da li će da prođu rokovi za žalbu, još nisam otišao, ali se pitam još nešto. Koliko je samo puta, pre nego što sam počeo da dobijem poruke na SMS telefonu, pre nego što sam imao svoj pregled na ovo, koliko je puta samo bilo odbijeno, a koliko puta su možda mene ukrali, jer ne postoji druga reč, za 200, 300, 500 ili 600 dinara, jer kao i svaki Nišlija ne plaćam velike račune sa svetom karticom, sve se svodi do 1000, 2000 dinara. I da li postoji mehanizam da u izvinjenje, bez maltretiranja, ja dobijem naknadu, odnosno da mi vrate tih 300 dinara koji su mi ukrali? Imamo gledalca. Ajde gledalca, pa ćemo i na ovu temu. Imamo dva pitanja za vas. Tako. Ajmo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Jeste li još tu? Jesam, ja sam kao pauk strpljiv, uredno čekam kraj telefona Veselinović. Dragane Veselinović. Slušamo vas. Ovako, imamo problem s Antonom Slobodom već mjesec dana. Šta se sad dešava? Zidovi su se toliko natopili da fali možda još jedno pola metra da dođe do glavnih vodova strujnih. Da li imam ja nekakva prava kao stanar, kao korisnik tog nistana ugovorom, da tražim naknadu odštetu na ime toga sve što se dešava, jer mjesec dana već prepucavaju se s jednog na drugog, a ja jednostavno ne mogu više da koristim podrum, dolazim, bojim se od tog strujnog udara, svega toga što se dešava. Da li imam pravo da tužim nekog za sve to psihičko maltretiranje, fizičko, jednostavno ne fizičko, nego nazovemo sad psihofizičko, to maltretiranje, poziv telefona, sve to što se dešava. Da li imam pravo kao, znači, jedno oštećeno lice, s obzirom da smo u skupštini stanara, imamo ovi predsjednike, sve to što radi, da li imam pravo da ja privatno pustim tužbu za sve to što se dešava, ili moram da čekam taj regularni tip, još uvijek nije, znači, ništa napravljeno, Žiker upoznan sa time, čekamo današnji dan kao nekakvo viđenje. Ja nemam nikakvo toga korist, to što ću da se vidim s nekim, jednostavno ja želim da uđem sigurno u podrum, da jednostavno, pošto su nam kao domaćini puni zamrzivači, ako dođe do toga, znači posle toga morat ćemo i distribuciju da plaćamo i sve na tome, kako ćemo dalje postupati, da li ja trebam sad privatno da pustim neku prijavu ili tužbu, jednostavno posle tu Igor koji će da objasni, što u tom slučaju dalje mogu da se uradi. Nadam se da ćemo danas da rešimo nekakav problem, ako uopšte postoji mogućnost rešenja, ili moramo jednostavno sudskom prijavom. Puno hvala i prijatno. Hvala vama, gospodine. Ja verujem da će danas biti ovaj dogovor i zahvaljujući ovakvim ljudima sa puno entuzijazma i rešavaju se u zgradama neki problemi, ali je put toliko spor. Da odgovorimo konkretno na ovo pitanje, to ima veze i sa onim, nepoštovanje uopšte. Konkretno može da se napiše tužba, ali pre toga bi trebalo to da se reši, ima gospodin apsolutno pravo na naknadu kompletne štete koju je pretrpeo. Ja bih ga zamolio da se čujemo na telefon, ako mi dozvolite, i za ostale naše sugrađane 060-14-11180, samo bih zamolio da to bude posle 5 popodne, da se vidimo i da se dogovorimo kako ćemo to da uradimo, zato što nije problem tužiti. Problem je samo koliko će to, nažalost, kod nas da traje. Pa da. Zato što u ovom slučaju je nužno, nije samo u pitanju nematerijalna šteta koju je gospodin pomenuo, u smislu pretrpljenog straha i ostalo. Prvo to mora da se veštači.
ne može neko da kaže da je pretrpeo nematerijalnu štetu, a da nema nalazi mišljenja veštaka. Kad je u pitanju materijalna šteta, takođe mora postojati nalazi mišljenja veštaka. To košta negde oko 10 do 15.000. Da se vidi koliko ima osnova, da se vidi kakav je konkretan slučaj i da se pre toga iscrpu sva sredstva rešavanja spora mirnim putem. Ako uspemo da ga rešimo mirnim putem, to je ono najbolje što može da se uradi. Dobro, važno je to ono da, dakle, da on može da proba da ostvari naknadu, je li tako? Da. To je važno i da se javi vama prosto da se vidi šta je sve od tih pravnih lekova moguće. Da se vidi konkretno šta je nezahvalno pričati. Da, zato što je nezahvalno pričati ovako na pamet dok se ne pogleda sve da, i kompletan predmet. Mislim da tu ima još jedan moment vrlo bitan. Samo podnošenje tužbe ako stigne na adresu moglo bi da bude svojevrsni pritisak da se u interesu društvene zajednice reši problem. Upravo to. Jer je, pretpostavljam, čoveku mnogo značajnije da reši problem nego da naplati, da ubrza, da učini sve da se to reši koliko juče, a ne naplata te štete. Poenta je u tome da se ti ljudi koji odlučuju u slučaju vanrednih situacija stvar shvate vanredno, a ne sporovozno. Mi imamo i probleme sa par ulica u Nišu gde kad god padne kiša zbog toga što nije lepo urađena kanalizacija, gde u podrumima, u sobama, gde dolazi do poplava. Da. Gde dolazi do problema i sa električnim instalacijama, gde može da dolazi čak i ljudi da se povrede, da ih struja ubije. To evo traje godinama. Niko to ne radi. Ja samo treba se napravi novo kolektiv. 060-14-111-8000, je li tako? Izvolite, ima nekoga na vezi. Dobro jutro, slušamo vas. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro, Tanja. Je li tako? E, poštovanje vama, Žiko, poštovanje Tanji. I ujedno poštovanje vašem Igoru, što sam iz Ahince Miroslav. Teo sam da vas pozdravim puno. Jako mi je dobra emisija i jako mi je drago što Igor dolazi svakog petka. Teo sam da pitam, interesuje me problem koji sam sklopio ugovor s MTS Telekom. Uzeo sam gde se plaća preplata 1600-1700, gde piše na ugovoru da ima 100 kanala. Međutim, je problem u tome što oni taj ugovor ne poštuju, čisto sumnjom da ima 100 kanala, a drugo pitanje se isto odnosi što treba da ide od januara ovaj preplata na RTS koji oni pričaju 500-600 dinara, pa me zanima, ja sam njima uložio prigovor gde su mi oni odgovorili da kao navodno treba da se plati unapred za dve godine, što je po meni to nezdravo, nelogično, jer Igor će se složiti da nijedna firma ili ovaj ustanova nikako nije logično da se izmiri ugovor unapred dve godine, a vidim što je i sa zdravog razuma ako se sve to ne reguliše da je to navo nemaštenja van svake ove pameti, pa sam teo vama da se obratim kad, kako i na koji broj da se javim vašem pravniku koji je kod vas Igor i želim mu puno uspeha u radu, samo tako neko radi. Hvala Miroslave. Malo da je koncentrisalo one 2-3 sekunde kašljenja. Dakle, slušamo se preko slušalice, neko preko TV-a. Dakle, želi da raskine ugovor, jer apsolutno nema računicu, naročito posle nove godine. Penzionar, razumljivo, 500 dinara će biti ovaj televizijska taksa, plus sklopljen ugovor, pretpostavljam, da li za televiziju ili za još nešto, pretpostavljam internet, želi da raskine ugovor, a... Ja bih najlepše gospodina zamolio na telefon 060-14-111-80 da se čujemo, da dođe, da pogledamo ugovor, da li u udruženju, ako mi dozvolite da pomenem to, udruženju boraca rata 99. godine preko puta suda Sinđelića trg broj 2 gde je dečja biblioteka, to je od ponedeljka do petka, subotom u Pantelejskoj crkvi i nedeljom u Svetonikovskoj crkvi. Od nedeljom je od 9.30 pa nadalje.
Inače, ti ugovori koje obavezuju na godinu, moramo da pročitamo da... svaku stavku. E, da. A to vrlo često jer ne radimo. Jer ovo sve što bih rekao na pamet bilo bi neozbiljno. Ja bih zato zamolio da dođe gospodin da pročitamo svaku stavku, da vidimo svaki član, na što se on svojim potpisom obavezao. To jesu tipski ugovori, o tome ljudi moraju da vode mnogo računa. Odnosno ugovori po pristupu, gde vi kada zaključite takvu vrstu ugovora, vi jednostavno ili ćete zaključiti ili nećete. Nije klasičan ugovor da se nas dvojice sad dogovaramo kako ćemo i šta ćemo da uradimo, pa da to sročimo u pisanoj formi koju ćemo kasnije overiti u sudu ili kod notara, zavisi od vrste ugovora. Nego je jednostavno, ili vi prihvatate kad potpisujete kredit, kad uzmete u ovom slučaju kada je u pitanju kabelska televizija, mobilni telefon, bilo šta, ili ne uzimate. Banke su toliko bile drske i bezobrazne da jedno vreme su u fus notama pisali nešto što i lupu čovek da ima, koji ima oko sokolovo, ne može da pročita. A kamoli da pročita čovek koji ima 56 godina i koji nosi dioptriju. E sad, ajmo kad smo kod banaka, ajmo situacija o kojoj sam malo prispričao, svoj lični primer. Verujem da nije jedini kad je reč o nišlijama, desi si vama da platite nešto, bilo odbijeno, pa posle toga prođe ta kartica, proveravate, ne proveravate, a zapravo skida se, duplo se naplaćuje. Ne postoji pravni lek. Mora se ide do banke, se podnosi zahtev, se žalimo, čekamo redove. Da, nažalost, pa meni se desilo, mislim, izvinite sad, da sam otišao u banku, na bankomatu u stvari, da sam pogledao prvo stanje, pa da sam podigao novac. Sutra dan sam otišao da podignem novac da platim račune, meni je račun prazan. Da. A bile su pare na računu. I onda je bilo samo objašnjenje, pa dobro, to nije do nas. Nije do pa, nas. Čekajte. To doveze. Do rekao, evo izveštaj od juče. Pa gde vam je novac? Zato što sam uzeo obave izveštaje. Uzeo sam izveštaje o stanju, uzeo sam izveštaje o količini novca koji sam podigao. To je bilo nešto simbolično, 1000 dinara. Pa simbolično, simboličnim parama pričamo, koliko je ljudima put odbijeno, i evo, savetujem još jednom, ukoliko vam je odbijeno, uzmite isečak, kad idete do banke, prva prilika, izvinite, molim vas, proverite da li je odbijeno ili nije odbijeno, ili mi dajte izbud, to je barem besplatno, da. Jer ne možemo da im verujemo, očigledno ne može da se veruje. E, to je jedno iskustvo. Isečak obavezno, čak i ako ne daju, tražite, na to imate pravo. Naravno. Dana, već je to sad drugačije, uglavnom daju sami, ali ima negde gde ima toga, ono, izvolite ili gužva, evo, nešto tražite, to je vaše pravo, jer vi dajete taj novac i imate pravo da imate račun. Ja se zahvaljujem, to je farmaceutskom radniku koji mi je na silu, izvinite, uzmite ovo, ponesite, treba će vam. Ja rekao, dobro, ajde, ali da nisam uzeo, onda ne bi bio, ne bi imao argumenta da se žalim. Još jedna priča iz života može, a može i savjet svima koji nas gledaju. Naime, aktualno su ove akcije. Imamo crni luk za 19,90, zatim, ne znam, pasu 150, stalno supermarketi, hipermarketi, i to je pakovano u nekim džakčićima. Kada je pakovano, ja verujem da je to bilo 10 kila, ili 5 kilograma, ili 20 kilograma. Međutim, kada stoji na nekom mestu, sasvim je prirodno da nešto kalira, da ispari. Imao sam jednu situaciju gde mi je jedan prijatelj Dragan ispričao da je kupio u jednom supermarketu na akciji upravo, ajde kažemo, luk, i kada je došao kući, pogledao račun, vidi, umesto 19,90, stoji 49,90. Besan, nije proveravao ni težinu, vraća se ispred sreće jednog penzionera, kaže, a koliko vi platiste taj isti luk? Ma 19 dinara, kaže, ali teli su me pređu. Ja sam insistirao da izmere taj lukac i nije bilo 10 kila, već 8,5 kila, pa sam platio 150. Kaže, dvostruka prevara. Otišao je tamo, pobunio se, dobio je obrazloženje da niko nije mogao te pare da strpa od radnika u džep, jer su pokriveni kamerama, u čemu ne sumnjamo, ali je zapravo njemu zavučena ruka u džep. Da nije ta kasa, bila je prva, druga klasa, da kasa nije naštimovana, on kaže, a kako ta kasa, kako čoveku pre, pa to je druga kasa naštimovana, ova nije naštimovana, a druga stvar za merenje, kaže, to je vaše pravo da se meri. To je još jedan vid prevare. Možda je pitanje, a i jeste pitanje upućeno Centru zaštitu potrošača, da, ali svakako da ste vi pravnik i vi stajete u zaštitu građana i koristimo ovu priliku da upozorimo. Neka je 5 kilograma, izvinite, molim vas, stavite ga vi na vagu. A, nije 10, nije 5 kilograma. Plaćam taj proizvod za tu i tu kilažu. I proverite račune. Eto.
Gospodin Jovanović to vrlo lepo radi i mi sarađivali smo i sarađujemo u nekim stvarima, tako da zaista sa te strane on pruža ekstremno veliku pomoć građanima Niša vezano za zaštitu potrošača. Naravno da je pravo svakog potrošača, svakog kupca, da proizvod koji kupi bude odgovarajući onome što je platio. I po kvantitetu i po kvalitetu. Ako vi uzmete cipele koje će sutra dan se raspadne, pa naravno da neće da tražite da ih daju u bućaru, da ih srede, nego da vam daju nove koje neće da se raspadne. Da, imali smo nedavno priču i sa ribom, sećate se, bilo je po medijima, da koliko riba je, koliko izgubi na težini, odnosno dobije zbog leda i tako dalje. Da. I oni tu trebaju, kad uzmete... 4150703, telefon je na ekranu, čekamo vaše pitanje. Što se ribe tiče, to je specifična stvar. Kada kupite bilo šta što je u tegli, recimo masline, vi imate ukupnu težinu i imate težinu neto, odnosno ploda. U ovom slučaju vi samo imate ukupnu težinu, nemate težinu neto ploda. Koliko je to neto od onoga što ste vi kupili? Da. Koliko je zaista faktička težina toga što ste kupili? U redu da je to 2 kg, ali od 2 kg vi dobijate kilogram ili kilogram i po, ili nije bitno koliko, već onoga što ste želeli da kupite. I to mora da bude izričito napisano, da vi znate šta kupujete. Vi ne kupujete led. Jasno, jasno, da. Vi kupujete prehrambeni proizvod. Čini se da toga neće biti, ili barem sve manje, sa slaninicama, kobasicama i tako dalje, pošto se sad podigla velika borba na društvenim mrežama. Ja tamo u 9 sati moram da ti kažem, ja u 9 sati stajem u zaštitu čvaraka, eto, sušenica i domaćih kobasica. Pravda za, znači na Facebooku, ja stajem u zaštitu, i društvenim mrežama hashtag pravda za slaninu, pravda za kobasice. Eto. Velika borba. Daj mi link da se odmah pridružim. Pa da, ide se omezim. Pa naravno da da. Zamezim ujedno. Ajde sada idemo u krajnosti, sad će nas da uče, što kaže ovaj, dede i babe naše odrasle su na beli lukac i slaninicu, mali crni lukac prije i pogaču, i živjeli po 90 i 100 godina. Da, pa... Priča je drugačija, odnosi se na one nitrite, emulgatore, konzervanse, koji to zapravo... To neki tehnolog ili nutricionista može najbolje da pojasni. Takvi ćemo imati u jutru. E, odlično. Imaćemo gosta odmah u 9, tako da ćete lepo čuti iz prve ruke šta i kako, šta sme, a šta ne. Dobro jutro, želimo vam. Dobro jutro, izvolite. A Miko Žiko. O, poštovanje gospodine Daviniću. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam Tanju i tebe. Tanja vas je tražila, nikako nije uspjela da vas nađe. Baš je žela da napravi priču o trošaku sa vama. A bio je. Bilo je. E, dobro. Napravila je. Jeste, jel tako? Napravila je. Ali sad i ti pusti promaju koju smo snimili u Ceiru kad si ti igrao trošak. Ma napravit ćemo mi novu emisiju. Ajmo sad da čujemo pitanje za gosta. Pa pitanje je šta ja imam kao autor ovog pronoska. E pa, ja mogu delimično da odgovorim. Imali biste i tekako kao autor kada bi to počelo da se serijski proizvodi. Ajmo da čujemo. Čovjek je autor trošaka, jedna sjajna igra, nešto originalno, ali kao autor toga, samo u slučaju serijske proizvodnje. Prvo treba se zaštiti autorska prava. Zaštiti joj prava. Ima on to, sad, ima svoj logo. Posle toga kad krene proizvodnja, naravno da može da se naplaćuje i da dobije benefit, odnosno zaradu od toga što je čovjek napravio. Samo je bitan dobar promoter, tako, dobar menadžer. A pretpostavljam da bi imalo i razumevanje kod proizvođača koji proizvode igračke i sve to, ali potreban je čovjek koji je u toj profesiji. A ono se neka zvao trgovački putnik, menadžer. Sad imaju drugačije imena. To je već pitanje za ljude koji znaju da organizuju biznis, da kažem, za menadžere, a ne za pravnika. E, pa da, i za pravnik i za nas novinare. Jeste. E, dobro. Imamo još jedno pitanje, sada je aktualno ponovo priča oko reprograma dugova prema objedinjenoj naplati.
To je juče gradsko veće usvojilo tu odluku, vidjet ćemo prilog nešto kasnije. Dakle, građani će ponovo moći da priznaju dug i da ga otplaćaju na rate od 16. novembra do 30. decembra. I sad, obično znamo šta i kako, ali nije zgoreg da se onako spremimo unapred malo oko tih ugovora, da ono što kažete čitamo pažljivo, ali da li tu ima još nešto na što treba da obratimo pažnju? Ali ajmo da odgovorimo na to čim budemo čuli gledalca. Ako sam dobro čula, imamo nekoga na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro, izvolite. Vašem gostu i vama htio bih da postavim jedno pitanje samo posto. Kažete. Samo izvolite. Ja sam korisnik stambenog kredita od 2007. godine u švajcarskim francima. I ne znam šta dalje da se radi, bilo je neke reči predlozi jedno drugo šta, evo, ostalo je još manje od polovinu da plaćam, redovno plaćam, ali smatram da smo ugroženi mi koji to... Aj mi samo nešto recite, nešto recite, da li se nešto promenilo, toliko je bilo priča oko tih kredita, ništa, apsolutno, bilo, bilo, bilo. Ponudu od banke da napravite konverziju u evre? To, ponude su bile stvarno nenormalne, to je neprihvatljivo. Nije se isplaćivalo, jel? Nije. A znate li, ste vi već sad otplatili ceo stan, pošteno rečeno? Molim? Pretpostavljam da ste već sad otplatili ceo stan ili barem većinu stana. Ne, većina je otplaćena. Ali mislim, sa kamatama, sa tim dažbinama, sa razlikama, ja mislim, gotovo ceo stan. Da, tačno je tako. Sad što je ostatak, ja imam 6 godina da otplaćujem, razumete, to je suma koju sam podigao, a platio sam 8 godina, 8 i nešto godina sam otplatio. Međutim, sve je to u redu, nije problem. Ali mi, kao narod koji ne možemo mi sa pravne strane svi da znamo šta i kako je, a ugovore jeste podmeću, da li mogu ja nekako to da... prigovorom neki, da se to nešto nadoknadi, da se smanji, kako to ide. Evo, sad ćemo da čujemo odgovor. Hvala vam puno. Hvala i vama. Prijatno. Prijatno. Nažalost, ovo je, ja mislim, 15. 16. ako mogu lepo da se setim, naš sugrađanin koji se javio pravnom centru Niš s ovim problemom. To je strašno što su radili. Međutim, ugovor, postoji jedno pravilo da je ugovor zakon za stranke. Jedino ukoliko postoji, mada mi to ne možemo da radimo na takav način i to je vrlo specifična stvar u našem zakonodavstvu, da bi se to odradilo, da mogu da se ponište ti ugovori, ali kada bi se poništili, oni bi morali da isplate odmah sve, pa posle da idu neke nove tužbe. Nažalost, u ovakvim situacijama ljudi jesu mnogo oštećeni, ali su potpisivanjem ugovora oni bili saglasni sa uslovima koji su napisani na papiru. Samim tim što su prihvatili te uslove, ne mogu sutra da vam kaže, ja sam se predomislio. Međutim, desile su se situacije koje su se desile za situacije nepredviđene, apsolutno, koje niko nije mogao da predvidi i tu bi već trebalo sa bankama ne da se radi parcijalno, sa bankama bi trebalo da se radi direktno. A to se pre svega očekuje, sad znamo, od strane države. Država nema mehanizme da čitavu stvar tu nešto promeni u ovakvoj državi kakva jeste, u tom liberalnom kapitalizmu i u kome živimo, može da sugeriše, da predlaže, da dogovara nešto, ali na samim bankama je da budu fleksibilne, zapravo odgovorne, da računaju na to, da grade poverenje sa svojim klijentima, da stiču te poene na tržištu i da same reaguju. No, kod nas je situacija drugačija. Ne samo da nisu fleksibilne, ali su čak kamatne stope u Srbiji, ovakvoj Srbiji naša kakva jeste, mnogo više nego na zapadu. Ne za kakva je sada situacija, do pregodnog dana dok sam se više bavio tom problematikom, znam da su bile više, što govori da mnogo nemare za to kako živimo, koliko zarađujem i privredimo. Oni teraju, brate, svoju politiku. Mnogo su više, zato što kažu... Nije sigurno tržište. Nije sigurno tržište, a onda za 10.000 evra vi stavite pod hipoteku stan od 50.000 evra. I njemu nije sigurno da će da naplati svoje potraživanje. Da. Kako neće da ga naplati?
kad dobio stan. Kad se uhvatite u to kolo, jednostavno to je neko moderno ropstvo, da kažem pod znacima navoda, na koje su, pa većine na to... Moraj, ne moraš na znaki navoda da stavljaš. Ma ne moraš ni znaki navoda da stavljaš, Tanja. Nego ajde novinarski onako, po znacima navoda, reći ću ja. Da ne budemo pa to, ali... Pa teško da možemo bismo, bez kredita. A kad bismo bili bez kamera, ovaj, sigurno ne bi stavljali znake navoda. E pa, ovaj... Da. Pa ljudi zbog kredita ne smiju da idu na bolovanje. Ne mogu da idu na bolovanje. Da. To je još jedan paradoks. E, imamo pitanja, nikako da se... O, ali dobro, bit će vremen i za objedinjenu naplatu i za taj novi reprogram. Ajmo, ti ćemo da završimo. Da, čujemo. I vas. Dobar dan. Dobro jutro, zapravo. Dobro jutro. Izvolite. E, dobro jutro, Žiko, tebi, tvojoj koleginici. Hvala. I gostu ovdje. Ako se sjećaš, Maja Ribić, ona što je spašala jednog utopljenika. A, kako ne? Bio sam kod tebe, u gostima. Svaka čast. Iz Tišave, novembru. Ponosan sam na vas. Da. To znam. Imam pitanje za gosta. Dana, dobio sam pre neki dan prekršajni postupak da pozvan sam u okrivljeni sud kao okrivljeni, a vezano radi se da su me dana 14.7. oko 16 časova u ulici Radnih brigada zatekli u vršenju prekršaja o zakonu prebivalištu od strane policijskog službenika policijske ispostave Medijana. Toga dana ja uopšte nisam bio tu, niko mi nije nikada legitimisao, ja nikada prekršaj nisam napravio i sad ne znam šta da radim. Ja ću se odazvati tom prekršajnom sudu, ali ne znam šta tamo sada razumete da uradim. Ja nisam napravio nikako prekršaj, niko mi nije nikada legitimisao, razumete. Lične karte se niste odvajali, pretpostavljam? Ma nisam, lična karta nisam, stalno nosim kod mene, u ličnoj karti nemate, pošto je nova lična karta. Ste parkirali neke kolo Radnih brigada, nešto na nekoj površini koja nije, pa možda... Ne, to je tu gde ja živim, 50 metara od mene gde ja živim, ali me niko nikad nije zaustavljao. A jeste vi uopšte bili na tom mestu u to vreme? Ma nisam to ni bio na tom mestu, razumete. To je sad 14.7. ja nisam uopšte bio tu, ne znam kako. Ko je to mene mogao da legitimiše, razumete. Da. I navodno ne živim na toj adresi, nego sam prijavljen na drugoj adresi, razumete. Da me neko zaustavi, pa sad ne znam šta da radim. A jel vi, adresa koja vam je u ličnoj karti je vaša adresa? Adresa koja mi u ličnoj karti da, to je eto, tu. Znači sve ispravno. Potpuno ispravno ono što se kaže. Ta adresa, tu živim, tog trenutka nisam bio tu u to vreme. Nisam bio, da. I baš me zanima da nam se javite obavezno ili da se čujemo ovako nevezano za program i menu, šta je bilo posle. Evo sad ćemo čujemo i sa Igorom savjet, ali me zanima šta je bilo posle, jer verujemo da ste duboko u pravu i verujemo da je napravljeno... 6.11. imam u to u prekršajnom sudu, 12.20, pa ću da se javim šta je bilo. Javite nam. Da, baš zanima o čemu je reći. Hvala vam puno što ste zvali. Hvala. Dakle, šta je ovde moglo da se dogodi? Pa što? Moglo je svašta, ali bih ja najlepše zamolio gospodina, pošto su ovo neke stvari, pogotovo kad su u pitanju policija, o kojima je bolje da se priča onako kao sa klijentom, kome će se pomoći, da se čujemo na telefon 060-14-111-80, danas posle 5 ili bilo kog dana posle 5 sati, osim nedeljom gde može od ujutru od 9:30 pa nadalje celog dana, i da se dogovorimo, da se vidimo i da porazgovaramo, da vidimo sve činjenice, sve okolnosti koje su vezane za konkretan slučaj, da bismo znali kako čovjek kad izađe na prekršajni sud da nastupi. E, dobro, ali šta bi moglo da bude? Evo, mene se zanima, ajde, nevezano za ovaj slučaj, šta bi moglo da bude? Dakle, čuli smo čoveka vrlo odgovornog, vrlo humanog, junaka, niškog junaka koji je spasio davljenika iz Nišave, čovjek ozbiljan, kaže, bez krivičnog dosijeja, čovek koji živi na toj adresi koja je mu u ličnoj karti, čovek koji tog dana u to vreme nije bio tu, šta bi to moglo da bude? Jel imao sutradan pravo da kaže, gospodo, vi ste mene uznemirili, želim izvinjenje za sve to? Pa, ili bi ne razumio? Ne postoji tu izvinjenje, tu postoji nematerijalna šteta. Nematerijalna šteta? Ako ja kajem, najmanje izvinjenje. Od rada bilo kog državnog organa pritrpao bilo kakav stres, ima prava na nematerijalnu štetu, čovjek očigledno da je pretrpeo stres. Ali da bismo videli sve okolnosti slučaja, ja bih najlepše zamolio da se čujemo telefonom, da dođe, da pogledamo, da se dogovorimo i samo još nešto da vas zamolim. Da kažem, Pravni centar Niš,
ne daje samo besplatno pravne savete. Svo pisanje i sva pravna pomoć od strane advokatske kancelarije sa kojima sarađujemo je apsolutno besplatna. I još jedna stvar, ja se izvinjavam ljudima, ove nedelje nisam bio u kancelariji svakog dana zato što po pozivu kad su u pitanju osobe koje su hospitalizovane ili koje su bolesne pa ne mogu da izađu, mi idemo kod njih na njihovu adresu da uradimo ono što njima. Dobro, ponovit ćemo to još jednom na kraju gostovanja. Ajmo da čujemo još nekoga. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Pozdrav vama u studiju svima i kamermanima i svim režima. Evo, hvala. Da vas pitam samo, ja sam 16. maja imao povredu, pao sam, polomio sam dva rebra. Da ne kažem rebara, kulturni. I onda, osiguravajuća kuća Unika isplatila me je to, tu odštetu, okej. Okay. U roku od 5 dana. Osiguravajuća kuća Delta Generali me je odbila, a isto, znači, plaćam za nezgodu, za slučaj nezgode i u jednoj i u drugoj kući. Samo Delta Generali plaćam veću sumu. I oni su me odbili? Oni su me odbili. Za isti rezultati, isto, znači, sve. Znači, isto važi jedna polisa, isto važi druga polisa. Ovi su me odbili i na žalbu i na ovo. I poslao sam im fotokopiju da su me ovi isplatili. Delta Generaliju sam poslao da me je Unika isplatila. Može se predomisle? Ne verujem, pošto mi je odgovorili na žalbu da je to konačno. Aha. Kako je to zanimljivo? A šta je njihovo obrazloženje? Da nemam trajni invaliditet, a svaki prelom je invaliditet. A Unika je to prihvatila, dobro, reklama za Uniku. Sa 5% i tamo tačku navela po kom me je isplatila, tačka 5, ne znam po kom tačku. Eto, da su znali da će da javite to televiziji, da napravite jednoj osiguravajućoj kući reklamu, drugoj antireklamu, možda da bi se isplatili. A možda vas i sad isplate. A možda vas isplate. Šta ja da imam pravo da tužim ili ne? Evo sad ćemo da čujemo. Hvala vam puno što ste zvali, ajmo da čujemo. Šta čovjek vaš? Dvostruk je vršin. Ovamo može, ovamo ne može. Za istu stvar. Opet, ja izvinjam stvarno gospodinu što ne može da bude direktan odgovor. Da bi odgovor bio direktan, moramo da pogledamo sve papire. I da vidimo, i da bi bilo ozbiljno, da vidimo šta je. Ako, zamolio bih ga da se čujemo telefonom, da dođe, da pogledamo, ako ima elemenata, dobit će apsolutno svu pravnu pomoć i u smislu pisanja tužbe, u smislu zastupanja strane advokata besplatno. Samo da pogledamo da li ima uopšte elemenata. Ajmo generalno, da li za jednu osiguravajuću kuću važi odluka, važi odluka druge? Pretpostavljam da ne. Oni ne. Kažu, izvinite, molim vas, to je druga stvar, naš ugovor, tako, naši stručnici procenjuju da vi nemate pravo za to i to. Ali ima mogućnost ovako javno da kaže, pa verujem da nije sve jedno. Ali postoji neki standard i neki opšti kriterijumi koji važe za sve, po zakonu, po nečemu. Da vam kažem, ja kad bih počeo sada da vam pričam, verujte. Jer sećam se, ste vi govorili za police putnog osiguranja letos kad je bilo. Isto ste skrenuli pažnju. Ali za neke druge police. Da, ali ovo je sada drugo. Kad bih počeo da vam pričam sa kojim problemima ljudi dolaze. Da. Verujte, da bi posle toga, jer je to sve bilo usmeno, ja imao najmanje 10 krivičnih prijava. Znači, to je strašno šta se radi. Šta ćemo, Tanja, veliko interesovanje gledalaca. Hoćemo li da nastavimo dalje? Da, imamo još jednu ključenu i time ćemo da dakle, samo još jednom odgovor gledalcu koji se javio. Obavezno se javite Igoru u pravni centar, donesite papire jedne i druge osiguravajuće kuće i lepo ćete onda zajedno da vidite. I ovu žalbu koju je gospodin pomenuo da je već predao, da pogledamo sve i sve što može. Princip pravnog centra Niši, ja se izvinjam, taj, nikada se ne ulazi u spor ako ćemo čoveku da napravimo trošak. Voditi sudski spor, to je isto kao i operacija u medicini. Krajnja mera, ono što mora, a ne ono što treba da bude prvo. Iscrpimo sva sredstva mirnog rešavanja spora i posle toga tek se ide na sudski spor, ako je nužno. Svaka čast, tako i treba. Ajmo da čujemo još jednog i da time polako završavamo ovaj prvi deo. Dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav za gost u studiju i za vas.
interesantne teme, ključne za naš život. Da. Moram da se vratim na pitanje banaka. A to je, da li se troškovi zatvaranja računa i kartica naplaćaju po zakonu ili potvrda o tome, ili je to politika banke? To bi bilo to. Hvala vam puno. Hvala. Hvala. 400, 500 dinara. To je politika banke, pa poslovna politika, jer vi imate banke koje naplaćuju održavanje računa, koje naplaćuju zatvaranje računa, koje naplaćuju otvaranje računa, koje naplaćuju to što ste im ušli u poslovne prostorije, koje naplaćuju to što dišete u njihovim poslovnim prostorijama, a imate banke koje ne naplaćuju ništa od toga. To je isključivo poslovna politika koja je predviđena ugovorom. Zato ja zaista molim sve naše sugrađane, kad zaključuju bilo koju vrstu ugovora, uključujući i ovo vezano za objedinjenu naplatu što ste pomenuli, da dobro pročitaju, da traže kopiju ugovora, da im daju, znači blanko, da se posavetuju. Pravni centar je apsolutno otvoren za njih i možemo da se vidimo svakog dana popodne, osim nedeljom, tad možda se vidimo ujutru, znači svakog dana, 7 dana u nedelji, samo ako nismo na terenu kod nekoga ko ne može da dođe do pravnog centra, i da pogledamo, da ne potpisuju ništa dok se ne konsultuju, da li sa pravnim centrom, da li sa advokatom, da li sa prijateljem ili rođakom koji je pravnik, ali sa pravnikom, da pogledaju svaku tačku, da pogledaju svaki zarez, da pogledaju svaku rečenicu, da taj pravnik, nije bitno samo gde je tačka i zarez, bitno je smisao, pravni smisao tog člana ugovora koji je dat. Evo ovako, reći imamo puno banaka, pa nije loše, to sam ja uradio, od banke do banke, izvinite, molim vas, koliko je održavanje tekućeg računa za priliv taj i taj, koliko košta kartica, ako hoću kreditnu karticu, izvinite, molim vas, da li svakog meseca plaćam kamatu, kolika je kamatna stopa mesečna, i koliko zatvaranja računa, koliko traje ta kartica, koliko, i ja sam našao rešenje, dakle imamo mogućnost, sad da ne reklamiram, ne mogu da kažem, jednu banku ću pomenem, domaća, domaća banka, a druga, ajde neka, dovoljno je toliko. Dakle, ima banaka gde imamo zaista povoljne uslove koje su za pohvalu, eto, delimično za pohvalu u ovom delu. Da. Ali nije u onom delu da ima redovi, da ne rade svi šalteri. Da, to, pa sad, dobro, sad. Se čekaju redovi. Sad to je neka druga tema. U svakom slučaju... Pa ja ajde sad, neću da hvalim nikog. Da? Jedno sam teo da pohvalim gde su to regulisali na dobar način, ali ajde. Nećemo nikom da hvalimo. Dakle, još jednom, dobro obratite pažnju, nemojte da vas mrzi, da ste lenji, šetajte, obilazite banke, čitajte ono što vam nude i najsitnim slovima, ako treba i lupu uzmite, pripremite, ali čitajte dobro pre nego što potpisate. Ja mislim da Igor nije odgovorio na tvoje pitanje od malo vremena. Na pitanje u vezi, ne, pa evo sada je rekao, da. Treba da se pogleda ugovor, tu je najbitnije da se vidi koji je period potraživanja. Znači, da li će taj reprogram da bude za onaj period koji je utuživ, mislim utuživ, sve je utuživo, ali ako se daje prigovor, pošto se o zastarelosti ne vodi računa, sud ne vodi računa po službenoj dužnosti, nego po prigovoru stranke, da se vidi da li je taj reprogram za period koji je preko godinu dana ili do godinu dana. I isto tako bih najlepše zamolio sve, to je mnogo dobra stvar da ljudi mogu da plate ono što su u obavezi da plate. Nažalost, tu postoji još jedna stvar koja je kod nas problematična i što je već u domenu socijalne politike, a ne prava, pa neću u to da se petljam. A to je, ako čovjek, 99% ljudi koji dođu u pravni centar, koji imaju problema sa tim stvarima, su ljudi koji su siroti, a nisu neki koji iz bahatosti neće da pravi. A sada vi po reprogramu mu namećete obavezu, razbijate mu dug i obavezujete ga da plaća redovne troškove. Onda ima da plaća redovne troškove, ne bi ni došao do reprograma. Dobro. Hvala. A sad su dupli faktički računi. Jedno je reprogram, jeste, a drugo je redovan dug. Jeste, ali to je cena dugovanja i neplaćanja na vreme. Dakle, samo neka obrate dobro pažnju. Rekli smo, od 16. počinje mogućnost, traje do kraja godine, dakle do 30. decembra, tako da imate priliku da priznate dug i počnete otplatu na rate. Koji su uslovi, najbolje ćete videti upravo u objedinjenoj naplati.
E da, sad ćemo, zahvalit ćemo se Igoru. Hvala Igore, i sledeći petka, ovog jutra smo te nešto duže zadržali studiju, ali iz petka u petak je sve veće interesovanje, to je dobra stvar. Ja sam danje spremio iznenađenje za tebe, ali pre iznenađenje moramo ono što je sada aktuelno, ona akcija, BM, je li tako? Da. I ono, da li se čujemo dobro, a pozivam gledalce da ostanu sa nama, spremio sam jednu reportažu gde ćemo da vidimo u kadru i moju koleginicu Tanju. Da. Eda, priča je zanimljiva, budite sa nama. Pre toga, audio BM. Da se dobro čujemo. Da se dobro čujemo, odnosi se na naše drage, sugrađene u najboljim godinama. Ukoliko ne čujete dobro, ne prihvatite ono, ja sam u godinama pa ne čujem dobro, možete savršeno dobro da čujete, a iskoristite, besplatan je pregled, nema laži, nema prevare, to je, aj kažemo, akcija Audio BM-a svake jeseni. Od 2. do 7. novembra se zakazuje taj besplatan pregled, ali ono što je važno, možemo već sada da zovemo, da dobijemo, jel da, što bolji termin. Da. Audio BM. Slušajte pažljivo.